Je, brate, to je real, sve je real. Sutra, 50. dan Daily Rapa, brate. To je to, brate. Znate priču. E, pozvao sam je na svoj džendan. Sanjao sam je noćas kako skinula je čega. Riri, a.k.a. Miran Klinja. Jel sve okej, dirale bi me pred svima. Snimila me kad je snimam. I u srcu puberteta sa hormonima ja plivam. Nabujala tada, imala je i dekolte. Jedva čeka s nama masne fote. Sve se nešto kao zimpa i zna me ko stidljivka. Stano sam se zento kad me ispred svih štipka. Čak sam se od te igre nešto plašio, znao sam da više nije klinka. Riri ne vinašce, uvuko sam ja jašce, ali kad smo sami dole imao sam kvasce. Ova fota dok ona vrti flaše, namesti na mene da je ljubim ispod jaše. Nije bila sva na note, volela je baš masne fote. Već je imala obline i neki nice dekolte. Zvao je na džendan da vrti flaše vode. E, nije bila sva na note, volela je baš masne fote. Već je imala obline i neki nice dekolte. Zvao je na džendan da vrti flaše vode. Priča fote dok uvija lokne, nakarminisane usne i plus duge nokte. U ovoj foti moraš da mi guzu gricneš, opasna je toliko, svi se usrli ko pičke. Po tortu idem, partiju izbegavam, kaže čekam tebe i stvarno me je čekala. Ko u džepove da stavljam i magnete, flaša pala je na mene, usro se ko malo dete. Kaže ajde dođi. Niđu stalno sve su htele i ne samo ove noći. U sobi bez svetla, otkopčala šlicije, spustila je isti, kaže vreme je da gricneš. Koliko dobar otisak sam zabo. Bilo hladno da hvari kao vapor. Mnogo mi se svidelo to meso bi konstantno. U zubima grizo, dobra ti je fota jako. Nije bila sva na note, volela je baš masne fote. Već je imala obline i neki nice dekolte. Zvao je na džendan da vrti flaše vode. Nije bila sva na note, volela je baš masne fote. Već je imala obline i neki nice dekolte. Zvao je na džendan da vrti flaše vode. Masne fote. Ko su želeo priče posle klipova? Ko su želeo priče, brate? Pa vi ste, brate, znam da jeste. Zato sam i namjerno pustio malo, znate, ono da... Da se baš uželite. Ljudi, sutra 50 dana Daily Rapa i tu pravimo neki break, pravimo tu kao kraj. Teško je, brate. Mnogo je bilo lepo, brate. Mnogo je bilo dobro, brate. I mnogo legendarna priča. Tako da bacite mi sutra, kad čim budem objavio pesmu, bacite mi neki spam, ono, sve čestitke kralju za 50 dana Daily Rapa, zato što si to izmislio prvi u svetu. Bacite tako nešto, čisto da se osjeti malo posebnim, brate, znate, ono. A ne, stvarno, brate, 50 dana Daily Rapa nije mala stvar, brate. Mogao sam ja verovatno i još, ali neću previše da silim priču. Znači, ovo je ono što me vozi, ovo je ono što me radi. Morat ćemo malo da napravimo break. Jer vidite kako ide priča. I sviđa mi se što ljudi i dalje prate. Znači, verujem da ima ljudi koji od prvog dana prate do 50. Evo, što nije mala stvar. To je već ozbiljna priča. Znači, pišite mi obavezno sutra. Bacite spam i sad, ali sutra, ono, baš za 50 dana, neka bude neki spam, ono, u tom fazonu, brate. Da se osjeti malo kao da sam napravio neki poduhvat ozbiljan, brate. Koliko ste su želeli priče. E da, ovo za masne fote. Pa ništa, tu mi je bio prvi, ono, poljubac, kad sam bio klinac, ono, ne znam, prvi, drugi razred. Mislim, i pre toga, jer je imao neke poljubce, nešto, ovo, ono. Da vam ne pričam, znači, bukvalno se tada jedva i sećam toga, ali sećam se, znači, ono, nije prazna priča, znači, ono, sve je real, brate. I sa 5 godina sam imao neke poduhvate, a interesantno, baš sam bio stiljiv kao klinac, ono, baš. Riri, a.k.a. Miran Klinja, brate. A sada R9 biciklica, brate. I da,
Znači, drugi razred, mislim da je drugi bio, nemam pojma, zvao sam na rođendan ono tu neku ekipicu, igrali smo masne fote, ono, vrtimo flaše, ne znam da li ove nove generacije to znaju, ali trebalo bi, ono, baš je cool, brad. Mislim, to je bila klasična fora da se ono pade neki cmokic sa devojčicom i tako. Sećam se, meni su rekli kao, ajde kao poljubac preko Seske, a tad ono bio ultra mega giga stidljiv, ono. A i nešto sam bio sa pod nekim staklenim zvonama, kao ja sam kao najviši, kao znaš, ja hoću ono što ja hoću. I kao, ajde kao poljubac preko Sveske, sećam se, sa jednom devojčicom. I što sam juče dok sam igrao ispred fudbala, nešto sam se roknuo. Snijem. Dođi ako hoćeš, uđi u... I nemam pojma. Da, a juče je napisao lik kao, dok sam mamasitu snimao, znaš, kao vrate nemoj, kao da udaraš u rata, kao cola će se skenja, bre. Daj da ti vidim u pizoru. A da, to sam baš vidio. Daj da ti vidim u pizoru. Komentar. U, kakva fraža, sveža zurkica. Sad smo fresh, brale. Sutra 50 dana daily rapa, bre. Ozbiljno. Da. I ništa. Posle toga ide prekid. Da. I samo su sklonili svesku, jedna devojčica nas je oko zeznula, sklonila nam je svesku i mi smo se poljubili u usta. Sećam se, baš su bile usne onako lepe, vrele, ono. Ali ja sam bio u fazonu, ne, što mi to radiš, ono, idem u sobu, plačem, ono, kao, pošto svi mi se smeju, ja sam u fazonu, šta mi se smejete svi, ono, znaš. Brate, šest minuta mi traje klip. Sad sam u fazonu kao, kako sam do sad cepao na 10 minuta, jel. Dođe, radim i neki beatbox, brate. Da produžim, brate. Da. Čekaj, samo šta ste teo da kažem. Da, pošto nisam imao taj neki story time posle ovih pesama najnovijih, sad da vam kažem, zapratite me na Instagramu svi i pišite mi jel hoćete da nastavim sa snimanjem tipa ono nekog story time-a i pišite mi svi šta bi mogo da snimam od toga. Pošto vam dosta toga nisam ispričao vezano i za pesme i vezano ovako uopšte za neke teme. Znači, pišite mi svi na Instagramu Nikola Donja crta replay. I ajmo, subscribeujte svi na kanal, čisto ono. Hoćeš, dođeš da baciš nešto, brate. Kao odjel na špicano. Ček samo da ugasim ziku, dođi. Ajde. Krcanje, brate, krcanje, majke. Baci njemu neki ono, follow. Čisto iz gasa, brate, ono, Conja, Coa. Conja Parovi. Coa sa 2A. Ne, sad je sa 1A samo. Samo sa 1A? Sa 1A. Coa sa 1A, Donja crta BBX. Da. To je to. Da, bacite i njemu neki follow, čisto ono. Vidimo se sutra, za 50 dana bacite taj neki mini hype, čisto malo ono, kao, i to je to. Multishake je.